I dobrodošli epizod, ja sam 14. epizod, ćemo da igramo Bro Force. Mislim se dosta... Dosta puta da ću čuli za ovim mislim. Ne znam da se mnogo čujem, opa! Ali, uglavnom igrici se radi. Ako neko ne zna, igrici se radi. Vi ste neki lik koji trči i treba sad da spasi. Treba da spasi nekog, tj. Treba spasi kao Ameriku, a vi ste... Vi ste ovaj. Ova igrica je pisana s onim likovima iz filmova. Jer je cool. Dobro ono. I sad sam njih nema, opa! I evo ga već kraj nivoa. Također imate super, imate mele. Kako je smotan. I samo da će ih otkriti. I sad to skipate. Ako vas baš... Ako vas ne zanima. Pa! Evo sad kao... Ne, ovaj lik je brutalan. Ko je gledao fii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 i
Rest in peace, bro. 3, 2, 1, go, go! Inače, svaki put se mijenja, nekad ima više protivnika, nekad ima manje, nekad ima... Držite na 100% slušnicu, ona je kod je to. Ovo je mina. Ona je... mina. Ovo je bro in black, to jest man in black. Ali, valjda zbog auto intro. Svo tamo. Ma... da, prođete ovaj ulti. Lik je pre brutalan. Ćemo dobiti nekog novog i nećemo, dobit ćemo. Dopali. Znači, samo ići i držati ovo. Ali to je više neki Rambos. Evo ga, možda je Rambos na to. Jači je. To Blade-a. Ekstra. Zamijenit ću patrona da mi... da mi ulti bude na X. Opa! Ne, da mi ulti bude na C, a da mi... šta ti kao meni nešto radit? Tako da. Tako se. Uglavnom to je od... ops, ovo ću da isječem. Također imate C, C su vam, imate normalno nivo i C nivo. C nivo imamo uključaj nešto novo, na primjer, sad uvijem C nivo i dobijem... ne znam, dobijem nešto uglavnom. Inače, ovo će igrati vratno s nekim, sa M.
Ili se je, pardon, 13. Rest in peace, bro. Neverovat. Opa. Pasta u nebu. Imate i Terminatora, i Predatora, imate sve likove, bukvalno. Imate i Kill Bill i sve. Uiii, nema ih. Kako je brzo. Ovo je brutal. Ho, mu otpala glava. E, ovo je prvi, ovo je terror copter. Sad mi se ono si alti, ja treba nekako da ga yeah. Ovo lik je brutal za terror copter, ali ga bukva ono. I s par napada uništi tebe. E, GG, šta vam kažem? Inače imam muzika, sam nisam nekako tu. Terror metal, evo ja sam prešao 22. Freedom and justice, America. E, sad, ovo su vam ti C leveli. U njemu se dešava da vi dobijate, kao što sam već rekao, dobijate te neke sredstva. E, premice za municiju. Jeste, evo je. Kutiće za municiju. Ha, ne, treba ovdje. Logično. Da, to ne treba, to nego treba... Mission failed! Joj, ima kamen! 3, 2, 1! Tako loš ima kamen. Šta me sada ubilo? Mission failed! 3, 2, 1, go, go, go! Sada, kamen je mi bio sigurno. I uglavnom, to se radi tim Captain, ne nego uključujete nešto novo, neki upgrade. Last, kako sam glup. Ovo je jako lako odigrati, samo sam ja jako smutan. Huh?